Izuzetno sam zadovoljan pre svega nivom organizacije. Smatram da je sajam organizovan na visokom nivou i zaista sam oduševljen panel diskusijama i edukativnim delom sajma, koji takođe pruža dosta kako izlagačima, tako i samim posetiocima. Panelisti su bili sjajni, govornici, predavači iz različitih država takođe su ostavili na mene sjajan utisak. Vrlo smo zadovoljni zato što mislim da dosta toga može da se čuje, nauči, a kasnije i primeni. Predavači su bili dobri, izbor tema je takođe koristan za izlagače, tako da sve u svemu mi smo zadovoljni. Jedinstveno i neophodno za ovo tržište. Pa u globalu sve mi se dopada, puno toga ima da se čuje i vidi. I jednostavno uživa u ambijentu. To je odlična odskočna daska za dalje poslovanje. Mi smo za sada, a verujem i od sada, prezadovoljni. Može svašta pametno i poučno da se čuje. Zato što je ovo sajam gde možeš da upoznaš i potencijalne klijente, a možeš i da čuješ korisne savete. Perfektna organizacija u prvom redu. Vrlo sam zadovoljan kao izlagač. Pravo mesto za izlaganje naših premium proizvoda. Jako sam zadovoljna, predavači su sjajni, imali smo priliku i da ostvarimo dobre kontakte tokom ovog sajma, tako da mislim da ćemo se svakako odlučiti za ponovno učešće naredne godine. Konferencija je zaista odlično organizovana. Ovakav događaj u Srbiji i regionu je zaista neophodan. To je jedinstvena prilika za nas, male proizvođače, početnike. Ovo je nešto što je nedostajalo ne samo Srbiji, nego i regionu.